Zdravo drugari, danas ću vam pokazati kako da napravite ulje od koprive, a pre toga ću vam reći par jako bitnih stvari kada je kopriva u pitanju. Narodna izreka neće grom u koprive ne znači da zlo neće u zlo, već naprotiv. Kopriva je smatrana biljkom Peruna, slovenskog boga groma. Vera u njenu lekovitost očuvala se sve do danas. Kopriva je bogata vitaminima A, B2, C, D i K. Takođe dobar izvor kalcijuma, kalijuma, joda, mangana i gvožđa. Ulje od koprive čini čuda za bolesti reumatizma, artritisa i osteoporoze. Takođe se koristi za brzo zaceljenje ogrebotina i opekotina na koži. Kada krenete da berete koprivu, obavezno na ruke stavite zaštitne rukavice. Zatim oštrim nožem ili magazama isecite vrhove mlade koprive. Ukoliko vas kopriva opeče, baštovani predlažu da na kožu nanesete pastu od sode bikarbone i vode. Nakon par minuta bol će nestati. Da biste napravili ulje od koprive, prvo operite sveže lišće mlade koprive pod mlazom vode, zatim ih osušite. Teglu napunite koprivom i prelijte maslinovim ili suncokretovim uljem. Povremeno je protresite. Prvi znak da je uljni ekstrakt spreman je zatamljivanje zelene mase. Ovo traje najmanje 2 nedelje. Ako vam se dopada video, obavezno me pratite, lajkujte i komentarišite. Veliki pozdrav, do narednog videa.